Dakle, mi kroz program imamo zadati prihode i rashode. To za sad ide dobro. Dakle, evo već je kraj petog meseca, dakle, program se ostvaruje, prihodi su i nešto veći, mislim da su rashodi tu negde. Kažem vam da ćemo verovatno do kraja godine imati nešto preko 330 miliona, možda stignemo i do 340 miliona u prihodima. Platni fond je tu, kažem, skoro oko 200, 196, 7, negde oko 50 miliona će ići za deponiju. I ostatak su oni troškovi, gorivo, nabavka novih vozila, popravke, registracije, raznorazni atesti i tako dalje.